Dugo ste, gospodine Panajotoviću, u političkom životu grada. Odlično vam je poznat skupštinski život, sveukupna problematika naše sredine. Dugo ste bili kao pomoćnik predsednika opštine, dok status nije promenjen naše sredine, u samim kontaktima i sa vrhom vlade i tako dalje. Radilo se o brojnim pitanjima iz oblasti infrastrukture. Sada kao zamenik gradonačelnika, evo da kažemo, koji su poslovi pred vama i šta obuhvata taj delokrug rada? Prvo se zahvalim što ste došli kod mene u kabinetu da razgovaramo o temi. Hvala što ste me primili. Ja sam dugo godina već od opštine, tu 27-28 godina sam već odbornik. Bio sam na raznim funkcijama, čak sam i radio ovdje, bio od šefa mesne kancelarije, sam postao odbornik, pa sam stigao do člana veća, bio sam član veća dugo godina, pa sam bio pomoćnik predsednika opštine. Evo sad, pred dva meseca, izabran sam zamenik gradonačelnika. Znači, ta funkcija je rešena zakonom, ako se znači na statut grada i zakon o lokalnoj samoupravi jasno ukazuje koja je funkcija zamenik gradonačelnika. Znači, u slučaju sprečenosti ili odsutnosti gradonačelnika, neka zamenjuje zamenik gradonačelnika. Automatski po funkciji ja sam član opštinskog veća, kao i gradonačelnik, i normalno to je ona naša pirotska vlada, gde je gradonačelnik predsednik vlade. Gradska vlada, dobro. E da, ali naravno, pored toga što ste u ulozi da radite posao kada gradonačelnik nije tu, pred vama su i svakodnevni poslovi i svakodnevnog života. Šta to podrazumeva zapravo? Koliko znam, često vam se obraćaju ljudi i dolaze stranke, predstavnici mesnih zajednica i tako dalje. Znate se, malo pre ste bili svedoci, bilo puno kancelarije. Od se samo jutra kad sam došao na posao, bit će i dalje, mislim, kako završimo, dolaze se ljudi, treba da dolaze. Ljudi imaju problema da dolaze kod nas. Ja to shvatam i ja ne vraćam. Kad sam u mogućnosti da primim stranku, to je poznata, opšte poznata stvar ovde u opštini, evo, mi smo zajedno sa Vasićem učešili vlasti ovde već punih 13 godina, znači da zna se šta radio i šta radimo i šta ljudi imamo. Vi u prvom imamo 10.000 ljudi koji je bilo u vladu ili prima 50.000, a to nije plan. To je naviki problem. To je za nas, za lokalnu samoupravu, za nas kao funkcionera ovde u gradu, je to je nezapošljeno. I morat ćemo uraditi ono što možemo i što ne možemo da radimo, da pokušamo da to vedemo neke investitora da gledamo. Normalno to bez pomoći vlade Republike Srbije nećemo moći da gledamo. Ali ćemo pokušati da ćemo sve ono što na nas, to i već i radimo sa slobodnom zonom, da se je besplatni pirotički imen, to je ono što na nas imamo drugi stvari. Tako da ono što možemo da radimo, radit ćemo se da. A inače imamo sve svakog dana dolaze ljudi, dolaze predstavnici mesnih zajednica, dolaze predstavnici javnih preduzeća, normalno, mi smo osnivači, grad osnivač, imamo konsultacije stalno sa njima, da vidimo kako se radi, da li preduzećima da li ide kako treba, i na moje zadovoljstvo je da je naše javno preduzeće, evo godina, moje za postoju pozitivno, što je redko se. Da, to me govore činjenice. Ali ono što je jako važno, to je da se uspostavi i ta dobra saradnja sa vladom Republike Srbije. Bez obzira na političke pripadnosti i bilo kako, kako vi ocenjujete, kakva je saradnja našeg grada do sada bila i šta, kako smatrate, šta će biti u buduće, s obzirom da su jako važna pitanja i malo čas ste sami rekli da je neophodno da uz pomoć vlade koja pravi taj povoljan ambijent, da lokalna samouprava u okviru svojih mogućnosti iznalazi rješenja da se podigne kvalitet života na viši stepen. Apsolutno, bez saradnje sa vladom Srbije nećemo mi moći to raditi puno. Ja evo sad u ovom trenutku, po drugi put već da vašem radiju koristim priliku da se zahvalim na putevima Srbije zato što mi zase su se oko izgradio ovog puta druga reda prema Jaržecu. Stvarno je izuzetno dobro rađeno od izlaza iz Cerove, sad Temerske dole, od izlaza do Temerske, jer su stigli do pribijenog dela. Imamo informacije, bit će to završeno s Opatske petlje, a onda već sledećeg mjeseca idemo prema selu Ponor. Što je to velika stvar, to su milijonski sam u pitanju,
to je, ja mislim, ovaj put samo od Temske do Sopotske petlje oko 2.500 tona asfalta da se položi na put, što je stvarno, kad stavite na papir, to je preko 100 nešto milijuna dinara. I upravo u tome se ogleda ta saradnja sa vladom? Ja sam prezadan saradnjom sa mojim predstavnicima, Sudički partner Srbije koji su vladi, sa predstavnicima Dačićem, sa svim ministrima koji su do sada bili od Milutina Makunića, do Slavice Đuke Dejanović koji je ministra zdravlja bila, sad sa Sašom Antićem, sa ministrom poljoprivrede, čak i dolaze u Pirotele kod nas, doći ponovo, imamo odličnu saradnju. Ja sam stalno apelujem da i SNS nosilac u republičke vlasti, ima apsolutno većinu. Oni ovde nisu, mi smo gore sada bili koalicijski partneri, vjerojatno ćemo biti dalje. Ali bih volao da zajednički snagama, zbog interesa Pirota i Piroćanaca, da pokušamo da zajednički delujemo prema vladi Republike Srbije kako bi ostvarili interese naše ovde, gradski interes. Nevezano da ko je sad trenutno u vlasti ovde u gradu, jer mi smo i njima nudili da dobiju sa nama, evo lično i prošli. Znači partijski interesi ne mogu da budu u prvom planu? Partijski izbori su prošli, znači sve je završeno. Skupštinska većina je napravljena. Kako je tako je napravljena? Znači, sada je cilj nama, ne da vodimo partijsku politiku ovde. Partijska politika, ima i toga jedan deo, nije to sporno. Ali ta partijska politika snima tome da donesemo što više se stavu Pirotu. Zato ponovno apelujem i na druge koji mogu da pomogu. Da pokušamo da preko naših centrala partija, preko naših ministarstva, da zaboravimo ono što imamo međusobno, da li imamo neku netrpeljivost, neko neko simpatičan ili nije simpatičan, da mi pokušamo da stvorimo uslove da ovi ljudi koji žive ovde, koji su glasali za nas i za njih, da će im bolje. To je ono što mora da radimo. Mi preko ministarstva, ekonomije, da pokušamo da dovedemo nešto ovde u Pirotu, da napravimo neku fabriku, da postignemo ljudi što su ostali bez posla. Naravno, kad to pričam za radnike Hamure, pričam za puno firme, preduzeća koji su ostali, gde su radnice ostali bez posla u Pirotu, firma otišla u stečaj ili bukvalno nestala, kao što je Polet nestala, kao da je Polet nikad nije ni postojala. Tako da, evo, mislim da ima razumevanje i da ćemo to raditi. Vi ste dugo radili kao pomoćnik predsednika opštine na planu izgradnje putne infrastrukture i puteva prema selima. I evo, možda je prilika da opet podsjetimo šta je sve tu urađeno i Pirot je zaista, s obzirom na svoju razuđenost, jedan od gradova sada već, koji se time može pohvaliti da gotovo nema sela bez asfalta. Ne u potpunosti, ali ono, kažemo, u okviru svojih mogućnosti, korak po korak, ide se ka tome i teže. Pa znate šta, ja sam imao tu sreću da je ministar za infrastrukturu bio Milutin Mrkonjić. Pa smo svako od nas gledali ako možemo nešto da donese u Pirotu i da to se vidi ovde kod nas. Ja kada stavim sve na papir, ono što mi uradim za 13 godina kada sam došao na vlast. To je ogromna stvar, ogromna promena. Samo onaj ko ne želi da vidi to se dešava u Pirotu, taj će da kaže da nikakva promena. Neko će kemiš minka, mora, pa nije tačno. Grad mora da bude izgleda lepo. Kad dođu ljudi sa strane, prvo idu u centar, da pogledaju šta je tamo, onda idu do pijaca, pa idu vamo, da vidim, ima promena. Ja i moja partija, zalažemo se za ravnomerni razvoj grada. Kad to kaže, ravnomeran se i prema selima i ovde u gradu. Mi smo puno toga uradili. Puno toga smo donali i od puteva Srbije, put oko jezera, oko Prisutog Krsta, pa put od Pirota pa do Planarskog doma, pa od Visočke Državne, do Kralove Dojkici, pa ovde kružni put jedno, pa mi smo puno stvarno paradili. Pa onda, ovu našu energiju, koja košta već 7 miliona evra do sada reći. Pa to da nije bilo naših veza, to nikada je bilo negde drugde. Tad je bio ministar Petar Škundrić, ministar energetike. Tako da, stvarno mislim da ono što planiramo dalje da radimo sad, ja ću za neki dan, verovatno to je nekada pokušao da odem do vlade Republike Srbije, koliko moj predstavnik Dačić bude tamo, da malo pokušamo da do kraja godine, ako možemo nešto preko puta u Srbiji, još da završimo ovde kod nas. Spomenuli ste put prema Ponoru, jako važan putni pravac, a koji je u jako lošem stanju. To je državni put isto. Da. Državni put koji je stvarno, naravno sad posle eksploatacije kamenja u kapitalnom, još u gorem stanju.
I ovaj put prema Blansko da mi je žalostno da pogledam, iskreno kažem, ali ja očekujem da to tako su vano, tako imam informacije da je ovi smo gore su rekli da se to vratite prvo metu pobođu. Što je normalno da bude, ja, taj put je tako, da pravi pre 4-5 godina, mi smo to radili gore, i bio je fenomenalno. Ja razumijem da treba se graditi autoput i to je prioritet i svega, ali to ne znači da poslije toga naši putevi ostanu ruinirani. Još gore još svih ima. Kad sam malo pre ste postavili pitanje, tačno je da vrlo mali broj sela je ostalo neasfaltirano, znači prema put i pravac. Mi kad smo došli 2013. godine, zatekli smo jedno stanje koje nije bilo baš lako, ko smo se nadali, znači mnogo gore. Ali znajući da imamo preko 300 km lokalnih puteva kod nas, mi ovdje u srednjem visoku gdje smo uradili još taj putni pravac, ostalo da gore Belski most, Belski trap i do Belega kilometar. Ovdje imamo 5 km, 4-5 km preko put do Pakrištice i dobri dojel. Moram se na slučaj, tamo je stvarno loše, tu su 3-4 km. Tako, to je taj dojel koji tu završavamo. U planu je put prema Rosomaču. Ovo sad u planu, to je tender u toku, to ćemo do kraja godine završiti. Koliko koliko para imamo dok ćemo završiti, ali mislim da će biti, to je već rešeno. Ovdje imamo s ove druge strane, imamo od Prisjana do Kamika. Imamo 2 km, 2,5 km i to treba se raditi, to uside. Imamo gore Sinja glava, odavde tu 11 km, tu je jednako puno pare, ja kod sebe na stolu imamo ovdje, ja sam prošli put, evo, imam, da bi sve završili, sve putne pravce, svuda bude asfalta, nama treba negdje, ovo sam dobio iz Direkcije, oko 500, oko 600 milijuna. Naravno, naš budžet to ne može da pokrije. Pa ne, naš budžet ima 50-60 milijuna samo za jednu godinu, znači to su za udane rupe, krpe, udane rupe, ono što možemo. Zato ja ponovno apelujem da tamo ko može da nam pomogne, ali moramo biti uporni. Ako niste uporni, nećemo završiti posao. I mislim da ćemo to, po vama imamo, kod mene tamo, ja kad sam počeo da pišem, tu prema Šugvinu, kilometar i po, Mirkovci mi to očekujemo da sledeće godine počinu se radi ovaj put. I takve informacije imam da prema papirnu zubu gore, da počinje se aktivno da se dešava, rečeno 2017. Ali to rade vlada Republike Srbije, ne radimo mi, to je u pitanju turizam i daj Bože da to bude, to je velika stvar za našu stranu, za pirotsku stranu, što se tiče... I ne samo za pirotsku, izvinite, to je jako korisna stvar i za Niš, Beograd, da bi se skratio put, da se ne ide na Kalnu i Balta Brilovac, već ovaj deo gde je naša lokalna samouprava dobar deo uradila, ali ipak je to prekrupan zalogaj za jednu malu sredinu da bi se napravio put do Jabučkog ravništa i sve gore. Ja ću da vam kažem jedan primjer sada, evo, odavde kad krenete da stignete u selo Balta Brilovac, preko Mirkovca već ste na Jabučkog ravništa. Izbjegavate sve ono tamo što ima, one pore planinčine, tamo što ide gore, ove uspone što ima, ono izbjegavate sve sunčani put. Ja sam gledao maketu pre par godina, to je put da treba otići na 9 metara, sam remi put, sam na Savičanica i da očekujem da tu grovo Savičanica bude prema Agu. Ali to je velika stvar za nas, drugo imamo iz druge strane, od toga dola, 10 km do Babinog zuba, isto taj put koji bi trebali da makar da ga trasiramo, da napravimo nešto, ali to su već naši lokalni putevi, ali pokušimo. Mi imamo sve predispozicije i za turizam, i za zelovni turizac, za ribolni turizac, mi jedini u Srbiji koji imamo u srcu Stare Planine, odavde od Pirota 15 km za Zavesko jezero, koje je dugačko 17 km, a ne iskoristio. Mi ne znamo, stvarno, stalno planine to. Mi moramo da sednemo da mi šta će. Da li će Zavesko jezero pravi struju, da će za pijeću vodu, da će pravimo turizam. O meni može sve da se iskoristio. Samo pametan plan, programu, sve možemo. I onda ne bi bilo dobro. Da, spomenuli ste eto turizam kao jednu od strateških grana razvoja našeg grada. Tu je poljoprivreda takođe, ali ne treba zaboraviti i industriju, odnosno proizvodnju, o čemu ste i malo čas govorili, gde se
da je uspostavljena dobra saradnja sa slobodnom zonom za privlačenje stranih i domaćih investitora. Jeste, mi smo zainteresovani za rast sa slobodnom zonom. Čak smo i... Akcionari? Da, mi smo sada uspostavljeni. Sada čak smo izrazili želju da povećamo naše akcije u slobodnoj zoni, jer smatramo to za razvoj grada. Bilo to i vrlo interesantno, da dosta stranih investitora dolaze u slobodnoj zoni, zainteresovani su da rade fabrike, da što je nam u interesu. Svaki je neko zaposli dva radnika, dobro došao. Kao da kajam 50, 100, 200, 1000. I sada je upravo tu prava uloga lokalne samouprave, da pravi ambijente tako. Apsolutno. I zbog toga će neko i doći. Apsolutno, mi smo ti, mi smo otvoreni, mi smo sigurno vlast ovde, znači nemamo turbulencije, godinama smo jedna ista ekipa, poznajemo sebe, poznaju oni, policija moja poznaje mene, ja poznajem njih, znači nemamo nešto, ne znaš čišće računi kao se dešava dobro. Interes je zapravo grad. Apsolutno, interes je grad, tako je, da se bolje živi, da stvore uslovi, da mladi se vraćaju u Pirot, ja sam to uvek govorio, da svako ima pravo se leči, svako ima pravo se školuje, da to ne bude privilegija bogatih, nego svi imaju pravo i da polako. I kad pravimo putevi, nije moja aktivnost putem pravljenja puteva prema Sarajevo. Ja želim da svaki sok kod ubra, svaka uličica koja ima da bude asfaltirana. Znači, to je, i gravota je da neko u centru grada, sad u ovom vremenu, nemaju asfaltiranu. E, upravo kada govorimo i o putevima i tim investicijama i stvaranju povoljnog ambijenta za razvoj privrede, ono što je zaista neshvatljivo da je država uradila, odnosno vlada Srbije, da nije odobrila projekat izgradnje ulice 1 u industrijskom parku. Ako se ne varam, gradonačelnik Vasić je izjavio ovih dana da će ipak iz sredstava budžeta i ta vrlo važna saobraćajnica dole u centru industrijske zone biti urađena. Apsolutno, mi smo to na Skupštini, gdje ste usvojili, odbornice Skupštine su usvojili, to je negdje oko 350-400 metara u pitanju, a vrednost je 44 miliona, što meni to malte nemoguće, ali bit će, kaže, iskopa jedno 4-5 metara, da se pomeri tamo šut koji je stavljen nekad ranije, pa zbog toga je to košta, onda su instalacije u pitanju. Vodovod, nešto, telefonski bi instalacije ovde, ali to i mi ćemo to raditi. Jer stvarno, mislim, taj projekat, mislim, evo, tu nismo najviše na razumanju rade Republice. Ne znam s kog razloga, ali vjerojatno i zbog cene, zbog ovo što je, ali morali da pomogu. Ipak to uopšte mi interesu. Ali mi to, ako oni neće, mi to morati da uradimo. Nama je interes da dolazi investitor. Nama je interes da se Pirot razvije. Nama je interes da se ljudi upošljavaju. Interes da mi već svaku školu da dovedemo Pirot. I to da kažem, mi smo prošli kako bili potpisali vanredni ugovor i da pišemo s ekonomskim fakultetom. Sve završili, naši prostorije. Međutim, mi smo išli na razumevanje gradnje. Kad je bio upisan, mi smo imali dovoljno broj upisa. Deca su upisivali Niš, Novi Sad, Beograd, a ovde u kući mi su hteli, što ne znam. Nemo. Ali nešto se dešava, što ne znam. Da li je ta, ono što mora da svest naših, da promenimo naših služenja, da kaže, idi, sine, i ne vrati se više. Ovde nema leba, treba da uvedu da ovde ima leba, da ovde dolazi sa strane. Kad to uradimo, onda smo uspeli. Onda je grad imao svoju budućnost. Upravo sada, na kraju našeg razgovora, hteo bih da vas pitam, pored, dakle, ove naše interne saradnje, veoma je važna i saradnja sa inostranstvom. Vi ste i predstavnik i vrlo aktivni u Evroregionu Nišave, tako. Gde su vrlo bliski kontakti uspostavljeni sa značajnim ličnostima i to sigurno treba iskoristiti. Apsolutno, mi smo uspeli da sačuvamo region i mi smo prepoznati u Evropi kao lider na Balkanu, znači naša Evropa Nišava. Imamo dobre kontakte, čak smo zadnji put u Briselu dobili nagradu regiona, gde smo se nagradu. I to je bilo prepravljače sravnice Bugarima, igramo futbol, dečji futbol. Mali petliti od kuće. Da, jako je. Lep projekat bio. Projekat koji je koštao, ajde da kajem, 2000-3000 evra, a glavna nagrada je bilo projekat koji je dobio 18 miliona evra. Znaš, to su Finci, gore i Irci, da pravi projekat od 18 miliona evra i dobili par. Znači, nama nije, ja i moji saradnici, znači, ja sam član skupštine Evroregiona Evrope, Vladica Tošić profesor, on je član izvršnog odbora ABR-a
i gospodin Popović je isto član Skupštine, naše stare, i mislim da poznajemo odlično tamo predsjednika Gavrila, tamo generalno se tako je dolazio dva puta u Pirot. To on nigde nije ne samo kod nas, i volio da će kod nas ovde. Očekujemo ga možda do kraja godine i ponovo kod nas ovde. I na nama je da lobiramo na projekti pravi. Nama, nije nama da piše o projekti. Nama je da lobiramo. Ima ko piše, ali upravo sad ovo što ste rekli. Da lobira na projekti pravi. I da se ideje iniciraju, da. Upravo to. Mi smo, kad smo bili u Briselu, osetili smo Špansko, Euregion, Estremadure, koji je tamo, kaže, 13 godina su samo lobirali u parlamentu, 13 godina. Sad kaže, okreći mi ja. Okreći mi ja. Pa i ovi projekti što imamo i ovdje, ne bi to baš ovako prošlo da bi ispočali Euregion. Da prate, u Evropi se sve prati, znači ništa slučajno ne postoji. Tako da i to je jedna šansa za razvoj našeg grada, ne samo grada, nego celog okruga. Normalno, mi imamo i partnere s bugarske strane, i sa njima ćemo uskoro da imamo još jedan sastanak, jer ako nije se dešao neki izbor, ne svaki 2-3 godine.